sad bradice dole, saješ to. Super, super. E, sad sedi. Znači, mama kaže da vidi razliku. Da. A baka? I baka je da vidi razliku. I naravno najbitnije si ti bolje osjećaš. Boli, da? Malo osjećaš. Ništa strašno. Koliko je bliže sad kičma sredini? Evo ovde na sredini. Ovde glede, a gde je bila ovde, da? Da. Znači gledaj, evo. Tu, dobro. Sad podigneš ovo rame skroz gore, samo ramence kao uvijek. Eto, skroz došao, možeš odlično rame. Malo ne znam, sad spusti. Može sad? To, to. Spusti. Samo još jedno. Ne još. Opusti prvo. To. Aj sad. To. Bravo. Odlično. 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 Ti to bolilo? Nije. Ti bili jaka. Наш правец. Ti si veša bolje sila. Nije sad strašno kao ovo što ta? Ne. Gde je sad, a? Znači, fali joj malčice. I onda ovaj mišić ćemo da napuštamo. Jel, radiš neka istezanja nešto? Pa, kad imam na gimnastiku, da, istežamo se. Da, da, da. A sad ne treniraš, a? Pa, trenutno ne. Mislim, stizala zbog škole da idem. Da, da, da.
Te ne boli to? Nije strašno? Тут само голице или незгодно? Голице. Пази, само от ово колко ти попушка, не? Да. На место. Иза. Еще одно. Шмо на право место видишь. А, тут со стороны се шета. Сетра е гимнастика, бре. Продолжение следует...
Voli to? Ne. Put se malo nazad, brada na stolu da ti bude. Okrij se na leđa. Što je već ispod? Ne boli ništa? Ne. Ne boli to? Ne boli ništa? Ne. No, spoj zube. Te ne boli to? Ne. Znaš, ono na kuku skroz. Malo špiđiš da ti noga pada to. Udah, hila. Sada drugo. Možeš još da staviješ? Ustani polako. Kako se sada osjećaš? Odlično. Jel da? Da. Još samo ćemo ovdje rukice. Eto, i prepleti ih. To, sad opusti se na sepu. To, i sad skroz opusti glava na mene. To, to. Leđa, udah, izdah. To. Drži sad još makice. Tu, ne boli to? Ne. Sad ćemo malo raširiti ovako. Ovako. Ovo ne boli? Ne. Super. Ustani malo prošetaj. Da, je sad još bolje, a? Da.
Ajde, okreni se i digni obe ruke ovako. Mišić povlači. Ali, sad spusti ruke i onako ćemo...